S koliko godina? Sa 23. Sa 23 godina, znači ono, u punoj snazi, nisi više mogao ni da igraš, ni da se krećeš. Posle 26 godina, ne znam koliko, i drugačije da si me pitao onda. Znači, to je sad nebo i zemlja i stvarno tu treba da prođe toliko vremena da ti sve to svariš. Mislim, nikad ne možeš da pređeš preko toga i nikad to, pitali su mi mene kako si prešao preko toga, ovo, pa to nisam prešao ni dan danas ni, i ne možeš preći, naravno i ovde kad si na prvom spratu, a nema lifta, nego smo, jeli na stepenice ovde mora. A van je iskustvo došao kasnije, pa sam ja ovdje asistirao ovdje. Ja sam zadnju utakmicu odigrao u Hamburgu, gde sam dobio jedan udarac po stajnoj nozi, gde mi je pukla i čašica i patela, zena, i, znači imao sam jako tešku povredu kolena. Ja se uvek držim one, uzrast nije broj godina koji imaš, već onako kako se osjećaš.